Bliži se dugo očekivano zimsko izdanje festivala ulične hrane i to pod nadimkom Vračarac, koji će i ove godine poslati pozornica svetskih kuhinja i to na otvorenom. I Maša je povodom pripreme slavske trpeze već zasukala rukave i proverava kada počinje praznični Vračarac. Gde se on tačno održava i kakav nas program očekuje? I Maša već nešto priprema. Reći će nam sada i koji to specijalitet ona pravi. Mašo, izvini što te ometamo, ali smo radoznali. Nema problema, drago, evo ja ovo pripremam baš povodom slave Sveti Nikola i odlučila sam u našem uranku da napravim jedan specijalitet i to po svetogorskoj recepturi, a naravno da ću vam otkriti i koji su tajni sastojci za posne mini sarmice. I odmah ćemo krenuti sa pripremanjem i ovo će biti i uvod u sam Vračarac koji se nas očekuje od 22. do 24. decembra, već dugo očekivani, kako si ti, drago, istakao, sajam, odnosno festival street food hrane nas očekuje na uglu Kursuline kao i Krunske ulice u samom srcu Vračara, pa ćemo tako kroz tri festivalska dana imati priliku da probamo i da uživamo u svežim, zdravim i ukusnim specijalitetima. Po prvi put ove godine će se naći na festivalskoj ponudi i naša tradicionalna hrana, dakle posne sarmice, ali i one druge, ali moram da istaknem, danas očekuje i američka, i korejska, jamajkanska hrana, naravno London street food. Mislim da mi ne idu loše pripremanje ovih posnih sarmica, ali ja verujem da ste i vi nestrpljivi, pa prvo da čujete kakav nam je recept ovoga jutra na našem meniju, odnosno kakva je to svetogorska receptura, ali naravno više i o samom programu čuvenog Vračarca Street Food Festivala u našem uranku. Mi ćemo razgovarati sa Ljiljanom Vukotić, organizatorka Street Food Festivala, kao i sa mojim sagovornikom Markom Milićevićem, koji je svetski kuvar, verovali ili ne, od Aljaske do Australije. Hvala Ljiljana što ste mi bili asistent u mom uključenju, ali priprema je isključivo zadužena za profesionalne kuvare. Marko, želimo vam dobro jutro. Dobro jutro i vama, drago mi je što ste došli. Ovo svetski kuvar, rekao bih više svetski putnik i kuvar, ne bi baš ovaj toliko sebe hvalio. Mi smo odlučili da pripremimo slavsku trpezu i odlučili smo se da napravimo ove mini posne sarmice. Da li možete da nam kažete šta sve od sastojaka ide u ovu smesu, odnosno film? Ove sarme su posne, kao što smo rekli, pošto sad i Božićni post i danas je Sveti Nikola, posna slava. Ove sarme su zanimljive zato što dolaze sa Svete Gore. Ovo su sarme koje prave monasi na Svetoj Gori, između ostalog i monasi u Hilandaru. Od sastojaka tu imamo praziluk, crni luk, malo belog luka, imamo pirinač, imamo orahe i ono što je malo čudno za sarme, imamo dimljenu ribu. Jel se uvek stavlja ta dimljena riba ili po izboru? Pa, po receptu treba da ide malo dimljena riba da bi se osetio taj ukus dimljenog mesa, ali ne mora uvek da se stavi. Sad ne verujem baš da su naši ljudi navikli da imaju ribu u sarmi, pa možda ne bi stavili, ali mi sad u ovom receptu pratimo originalni recept, imamo malo dimljene ribe, pa ćemo posle probati kako je to ispalo. I koliko trebaju da se kuvaju naše sarmice? Kada završimo pripremu, jel te, ovog punjenja, stavimo sarmice, poređujemo šerpi na 200 stepeni, sat i po vremena, napunimo vode i to je to. Posle sat i po otvorimo da malo uhvate koricu od ozgo i to je to. Što se duže kuva, bolje su. To će biti ukusnije i sigurna sam da smo na vreme dali recept svim domaćicama koje danas pripremaju posnu slavsku trpezu. Po prvi put ćete ove godine učestvovati na Street Food Festivalu, na čuvenom Vračarcu. Koje ćemo još specijalitete moći da probamo na vašem štandu? Pa imat ćemo ove posne sarmice koje pripremamo danas. Imat ćemo tradicionalne srpske sarmice, samo što to neće biti sarme na kakve smo navikli da jedemo kod kuće, kako su nam bake spremane, nego će to biti mini sarmice, onako za zalogaj. Imat ćemo, da kažem, te tradicionalne sa mesom, imat ćemo proju, imat ćemo lenju pitu, imat ćemo svašta nešto, možda bolje da ljudi dođu pa da vide sami. Naravno, i mi smo navikli da jedemo sarme kada se nađemo za velikim stolom sa našom porodicom, međutim sada u potpuno drugačijoj atmosferi. Kakva su vaše očekivanja da se na Street Food Festivalu nađu mini sarmice? Moramo da priznamo da je malo neobičajeno. Šta vi očekujete? Pa jeste, mislim, realno naši ljudi su navikli na svim tim festivalima hrane da to bude, ne znam, neki sendvič ili neki burger, pljeskavica, roštilj, tako. Mislim da je ovo nešto novo i zanimljivo i da će se ljudima dopasti, pogotovo što svi volimo sarme.
To je sigurno. Ja ću naravno skinuti moje rukavice, ali vama ću sada prepustiti scenu svetske pozornice i naravno nastavit ćemo da punimo ovu našu šerpu ukusnim sarmicama i to posnima. Kako sam istakla, mi ovoga jutra razgovaramo i sa Ljiljanom Vukotić ispred Street Food Festivala. Ljiljana, i vama želimo dobro jutro. Hvala Maša, hvala ti što si evo na ovaj dan došla da najavimo dugo očekivani Vračarac. Ovo je drugo izdanje praktično ovog zimskog Street Food Festivala i imat ćemo neobičajenu ponudu, kao što smo mogli da vidimo na samom početku. Pored ovih divnih mini sarmica, naći će se i londonski street food, to je uglavnom fish and chips varijanta koja je onako finger food, jako, jako dobar street food i kvalitetan, spremat će se naravno na licu mesta. Imat ćemo već viđen kod nas tradicionalni japanski sushi. Ovaj put nam se prvi put priključuje korejski jedan restoran koji će pripremati njihove tradicionalne specijalitete. Ja sam imala priliku da probam nešto od toga i zaista je divno, moram priznati. Koliko je ove godine izlagača? 10 izlagača imamo različitih, svi su potpuno, da kažem, različiti. Pored ovog što smo nabrojali, imamo naravno i američki autentični burger, imamo i domaće kobasice, imamo i jamajkansku hranu koja je onako malo egzotična. I bit će tu i raznih vrsta sireva, jako zanimljivih, i halumi sir i rahlet, to je nešto novo što se kod nas može naći u street food ponudi i zaista je onako lepo i inspirativno se služi. Od 22. do 24. uživat ćemo u brojnim kuhinjama, to je sigurno 13 do 23 časa i evo za sam kraj kažite nam i tu humanu stranu vašeg festivala, na koji način ćemo i mi moći da doprinesemo i pomognemo. Uvek gledamo da prosto upotpunimo naš festival i tom društveno odgovornom crtom, tako će ovaj put biti recikliramo, dakle svi koji budu koristili aluminijumske čaše na našem festivalu učinit će neko dobro delo, produžit će život toj jednoj čaši ili limenci, a ono što isto dobro znati jeste da se jedan poseban burger može naći na našem festivalu, čijom kupovinom se zapravo donira deo sredstava direktno u humanitarne svrhe, on se zove Z10, jako ga je lako naći, pošto ima samo jedan burger na festivalu. I eto da ponovimo još jedan ugao kod Kalenića, Kursulina i Krunska. Ulaz je naravno besplatan za sve posetioce. Mnogo vam hvala na svim informacijama. Naravno da ćemo, drago mi, ostati vredni. Nastavit ćemo da savijamo naše sarmice. Pozivamo vas sve na čuveni Vračarac. Drugo izdanje ove godine zimskog festivala, Street Food Festivala. Vidimo se kod Kalenić pijace od 22. do 24. decembra. I rekla sam da sam ovoga jutra u društvu svetskog putnika, kuvara od Aljaske do Australije, pa ćemo se tako odjaviti uz pesmu Kad god se sretnemo, uvek se zavije naša sarma. Drago! Dobro, dobro, lepo. Hvala ti, Maša.